Ja toliko, ali znam da je lep. A od kad se razumeš? Ne razumem se toliko, ja ni u automobile, ni u satove ili tako. Kako? Mene sad neko da pita, ja bih rekao, Stanija se baš razume i u satove i automobile. Znači, ja se ne razumem u futbol, ja ne pratim. Kako to, Stanija? Jedan koga pratim, Novak Đoković, tenis. Futbol i to ne. Sem kad ono baš stignu na svetskom, pa pratiš naš. Tako da se ne razumem. Ne razumem se puno ni u satove, ne razumem se puno ni u automobile, ali se razumem... Ali volim da nosim i da vozim. Ne, razumem se u lepo i elegantno. U lepo i elegantno. Mar je lep, elegantan, moja boja srebrna, sveden. A čekaj, te pitam, je li ovo poklon? Da. Od? E, pa ti hoćeš sve. Stanija! Nisi zaslužio, Darko. Ali pazi, lepi su pokloni i od tebe stigli, pa ćeš to podeliti, jel da, ljudima. Ovde, vreme je da vidimo šta kažu Terzini. Terz da pronađe sopstvene poklone. Ajde, pročitaj to na brzinu. Evo, kratko je, tako da možeš i sam. Tiho! A gde, srećan ti Nova godina i Božić, gde je nestao onaj Bambi? Šta to znači? A to sam ja, onaj pozitiv. Ne znam, Bambi me zovu, ovaj Giner Napolj. Upisan sam u tako sam na Instagramu, Bora Bambi Terzić, tako da... Ovo je vratno moja porodica i... A vidi, neko se potpisao slovom D, vidiš? D? Da. D. Ne znam. Aha. Ništa, da čestitam ovaj novu godinu mojim drugarima, mojoj porodici, predstojeći Božić. Tako da vas ljubim, volim sve. Pozdrav za mog brata Miloša Vučenovića. Hvala ti za snimak. Naravno, moje drugare, isto mora da ih nabrojim. Mire, Vlajko, Bane, Mijoviću, Taške, Zemunac, sad Mimicko, Zeleni, sve vas voli. Brat, vidimo se eto, ako Bog da, tamo u finalu da izgrmimo tu žurku pa da palimo negde na more. Hvala, Terza. Bebica će nam pronaći poklone za Božu Jonesa. Evo, Stanija, možeš da mu uručiš čestitke. Ove Boža iz Iriga. Znate se. Ćao. Sve da ga znam, takođe. Gledajmo tvoje čestitke, odnosno bar jednu od njih. Do tada ću ti ja doneti poklone. Gde nam je Boža Jones? On je moj tamo Sremac. Jeste. Pomaže Bog, dragi sine, volim te puno i podržavam u svemu. Pozdrav puno lepog Miću, Marka, Đedovića, Milenu, Anđela, Anitu i naravno Žanu, tvoja majka. Pozdrav za Božinu porodicu. Eto, da čestitam samo novu godinu i Božić koji nam dolazi za par dana, da tako kažem, moje porodici, svima koji me vole i podržavaju. Još jednom da se javno izvinim što sam ono pre neki dan uradio, stvarno mi je teško palo. Volim vas i ljubim i svaki dan mislim na vas, samo da vam kažem. Hvala ti Božo, ovde su tvoji pokloni, vidim ima garderobe koliko voliš, tako da ćeš biti od stila i u 2024. Lady D, i ti si dobila pisamca, evo sada ćemo to da i uručimo i da pronađemo poklone za Lady D, ili ćete mi pomoći, momci? Dobro, Lady, da čujemo neku čestitku. Čekajte! Lady. Hajde da čujemo. Milice. Majka. Tiho. Šta kaže mama? Volite tvoje. Hajde, to su lepe stvari. Volite tvoja. Volite tvoja, ne. Dobro sam, nemoj da brineš. Sreća nova godina i praznici. Nas sve znamo zašto. Budi mi svoja, Andreja. Što te to toliko uznemirilo emotivno? Zato što ona nije dobro. Zdravstveno. Hajde, Bože zdravlja, pa bit će sve kako treba. Srećna nova godina i Božić, vole te puno tata, baba i Aleksandra. Vidiš da te vole i da misle na tebe, da su ti poslali ta novogodišnja pisma. Evo i tvoja sestra ti šalje poruke i kao što vidimo ovde su ti poslali i ove lepe stvarčice i poklone, tako da uživaj u svemu tome i neka ti praznici budu lepe. Moram samo da
moram samo da... Ko je to? Prak. Ko? Sreća novogodine, božićni praznici, uz tebe sam, Jasmin. Meni se činilo Asmin. Ne, moram samo da se zahvalim. Moram samo da se zahvalim Pragu, jer je došao, to je ono o čemu ja pričam, neko pređe 1000 km u jednom pravcu zbog 5 minuta da bi dao nekom podršku, a neko ne zna da bude zahvalan zbog svega što mu neko pruži. Tako da, hoću da se zahvalim ovim putem jer je došao tu, jer mi je dao podršku i jer mi je time, jer naš dogovor je bio do nove godine, ako bude sve u redu, da mi znamo šta. Tako da, hvala puno. Sad znaš šta, pa srećno. Hvala, to je bila Lady D, pozdravi za nju. Stanija, čekaj, koliko si ti ponela ovih tvojih paketića? Pa sad vidim da nisi nema dovoljno. I znaš, veličine, sad sam žela Jeleni da poklonim, ona nosi žena XS, otišli su svi S, tako da mi je žao. Ali bit će prilike, ako se dozvoli, slaću, kad budu prostore. Dobro, ako zasluže, jel da? Naravno. Ajde da vidimo šta kažu za Jovanu Cvijanović. A znaš Jovanu, to je ono što je bilo s MC Stojanom? Znam. Znaš? Stanija će ti čestitati novu godinu i dodeliti ove čestitke. Ajde da čujemo šta ti kaže, bar neko. Ja ne mogu, ja se tresem. Možeš, ajde, šta ti fali. Bebice, jel možemo da nađemo za Jovanu poklone? Evo. Jel bebica uzela svoje poklone? Jeste, jeste. Ne moram nešto da kažem. Ko je upoređivo njega da liči na Alibaba? A pa ne znam koga je upoređivo. Alibaba je tako i bio njegove negde kilaže. Čovjek je uz ovaj Sinadrex. Gde je Sinadrex, Lađo? Bio, da. Daj. Čekaj. Imamo tablete za mršavljenje, možete poručiti na Tanja Organic Instagram profilu. Čovek je, Alibaba je smršao 25 kila, sad je kao šak, gde je šak? Ovako, neki koji su ga ranije poznavali, kad izađu neće više poznati čoveka, novi čovek. Čekaj, ti si ga stesala i dovela u red. Sinadrex, ne ja. 25 kila smršao, trening, novi čovek. Tako da, bebice, izvoli. Ako bude još nekom trebalo ti podijeli, imaš 60 pilola. Ali čekaj. Pa malo. Jel mogu da komuniciram sa Stanjom? Lesi čovjek, pa taman malo i da smo. Znaš šta mi je zanimljivo? Što i ti zoveš Asmina Alibaba. Zbog čega? Alibaba, to je sad posto brend. Tako je, drago. Brendirali ste ga. Možda vi ste to krenuli posprdno, ono, Alibaba i sad. Alibaba je 40 čečena. Čečena, normalno. Nek napravi stranicu. Lepo. Ozbiljno. Za Sinadrex. Ajde da pročitamo čestitku, tako je su pravila. Ne mogu, predstavim se, tako možeš ti da pročitati. Molim te. Draga moja Jovana, želim ti sve najlepše u novoj godini. Znam da ti je teško što u ovim trenucima nisi sa svojima, ali znaj da smo svi uz tebe. Sa Ivanom sam u kontaktu, svi su dobro, nema razloga za brigu. Kad god ugrabim vreme, upalim TV i gledam. Ono što mogu da pohvalim, da si počela da jedeš i da top izgledaš. Smeji se, samo osmeh, ne padaj već glavu gore, znaš zašto si ušla. PS, manje... Spavaj, ženo. 59. Prespavaš pola dana uz tebe. Do kraja, ljube te i vole, Milica i Lenka. Lenka, jeste, pas. Ko su ti? Hvala, to mi je najbolja drugarica i pas njen. A čekaj, neko od porodice? Ima, ovo su mi, ne znam šta tu ima. Čekaj, vidimo da li je ovo tvoje ušte. Tetka, mala džavolica, zi ti mala džavolica. Dobro. Dobro. A ko je ovo pre bio? Drugarice. Treba da ih poslušaš, da se više sređuješ, da budeš više aktivna, da više pričaš, da igraš na žurkama i sve devojke da se malo više sređujete, da budete malo više... Pogledajte Stanije kako izgleda kao milijon dolara. 24-7 vas gledaju, tako da devojke vi posebno vodite računa. Evo, sestra kaže, ustaj ne gubi honorar, pevaj, šta će ti pevačica? Jan, Džani i MC Stojan. Jana, Džani. Džani, MC Stojan, zajedno, valjda, šta ćete? Ima miksta ili šta? Aha, da, bravo. Ja zaboravio. Dobro. Evo, porodica, Jocu, naša, nek ti je srećna i uspešna nova godina i Božić, lepa si i pametna. Bože, ja pročitam plastična devojka. Pevaj nam i ne dozvoli da te iko vređe i napada. Dobila si neke vredne poruke i pouke, pa izvuci ih sama. Hoću samo, ako mogu, da kažem mami i tati sestri da ih volim najviše na svetu i da se zahvalim moje podršci. Veliki pozdrav za Tršić, za Loznicu, za Minhen.
za porodicu Rajević i Kopenhagen i to je to. Nadam se... Hvala ti, Jovana, srećni praznici.